Dame i gospodo, naš analitičar večeras ima šifru DTS. Pisac i prevodilac Dejan Tiago Stanković. Dejane, živiš na relaciji Lisabon-Beograd, pa da li su i portugalski mediji imali udarnu vest da se Bata Gašić nije pojavio na proslavi? Pa pazi, nije isključeno, samo što ja nisam bio tamo pa nisam pratio. Dobro. Ja sam Batu ranije pratio, pa sam onda nešto je zabrljio, ja sam njega već tamo smestio među ispušene muštikle, zaboravio i sad mi se pojavio, evo, ovog trenutka kao neko novi, pa ću da ga pratim, izgleda duhovit čovjek. Aleksandar Vulin istakao je pre neki dan isti zahtev kao i demonstranti na ulicama. Smena rukovodstva RTS-a. U čemu je fora? Zašto niko ne voli taj RTS? I šta bi ti radio da si direktor RTS-a? Ili što bi Informer rekao, žuti Tiago? Pa ja bi... Svako. Pa pod jedan, ja bi prvo Vulinu. Meni je Vulin, ja njega pratim već dugi niz godina. Vrlo jedan simpatičan čovjek. Prvo Che Guevara, pa onda bude Trotski, pa onda bude sad valjda Napoleon. Sad je bio Yoda na ovom posljednjem snimku. Fenomenalan tip. I ja ne bio njemu ružno da pričam, on je baš simpatičan. On je neophodan na sceni. Meni sve ovo kao neka sapunica, kao neka telenovela, pa oni glume, pa sad svakom, on je epizoda. Šta mu on dođe, komik relief neki? Pa on je neki tu kao stoji, pa ako je dosadno, što ovaj, preko on je što pada u nesvest, što stoje, pa se kao češka, pa kao... Simpatičan čovjek ovako. Super je. A ja da sam radio u televiziji, pa da ti kažem, televizija je loše odradila ovo i to je prilično onako sramota, a ovaj... Ja mislim da je vlast trenutno poslala Vulina kao neka konspiracija, teorija konspiracija, oni su poslali Vulina pošto on nikad nije u pravu i nikad nije Informer u pravu i stalno lažu i stalno nešto izmišljaju. I onda kad ti njima kažeš televizija ne valja, onda svi kažu pa možda valja kad oni kažu da ne valja. Zar nije tako? To je obrnuta logika. To je vrlo logično. To je vrlo logično. Vrlo sam dobro ja to smislio. Puno sam razmišljao. Premijer i predsjednik, premijero predsjednik, kako... Ajde, predsjednijer. Vučić, bio je dosta suzdržan kada je saznao da je ubedljivo pobedio na 8000 i nešto biračkih mesta, ali je zato blistao od sreće kad je pobedio na ponovljenim izborima na još 8, pa onda još 3 biračka mesta. U čemu je stvar? Pa da se vratimo mi da je to sve telenovela. I sada mi imamo, glavni glumci su se spojili u jednog. To ima 500 epizoda i na kraju treba da saznaš ko je nekom tetka, na primjer, ili ko je kome ćale. I onda... On je čovek, mora da izmišlja, ne smije da se ponaša predvidljivo. Dramaturški on mora. Znači, pobediš izbore, ti si mrtav vladan. Onda dobiješ 3 mesta, onda slaviš. Onda posle dođu hrvatski špijuni, pa na špinare Zajvar. Pa svaki put ima neko ludilo koje se smisli i nama se nešto zamazuju tu oči nekim se šarenim... Pa ta telenovela možda traje, bre. Pa može 400 epizod, dok ne saznam da je on sebi tata. Jer sad mama je veće, on je bio prisutan. Kad se vas postavio. Ne pratiš, Dejane, naše epizode, on se sam rodio. Pa to ti kažem, pa već smo imali to. Skupština je nakon takozvanog majinog raspusta nastavila sa radom, a već je najavljena i rasprava o smeni Maje Gojković i to baš zbog raspusta. Pa, Dejane, kome smeta jaka Maja? Ja apsolutno neću o tome da raspravim ovde. Ja kao građanin imam jedan ozbiljan problem sa gospođom Majom. Ja poštujem demokratiju vladine naroda, ona je to raspustila i mislim kao građanin ja sam vrlo ljut. Ali ja za nju jednom sreo i ona je žena moja čitateljka. Ona mene stalno hvali po televiziji. Ona stalno sve najlepše o meni priča. Ja stvarno, nek drugi gade Maju. Ja ću baš, meni je Maja simpatična. Ja mislim da je njoj već dojadila funkcija na televiziji. Ja mislim da bi ona žena najbolje bilo da ono što piše, pa nema se vrati, brate, baletu i tim svim stvarima koje ona radi. Ja bi platio da to gledam. Ne, pa ne. Ne. Ja svoje čitatelje cenim i ona je sigurno dobra žena, čim je čitatelj i toliko me hvali. Mislim, nemamo mi izbora. Ovo je nešto najlepše što je neko davno rekao Maji Gojković. Ja volim Maji Gojković, šta? Ljubav... Ljubav se ljubavlju plaća. Da vidimo da li ćeš imati reči i za gospodina Rističevića. Poslanik SNS-a, Marijan Rističević, briljirao je sa fotografijama učesnika protesta. Kad kažem briljirao, mislim zapravo imitirao Martinovića sa istim tim fotografijama učesnika protesta. Pa misliš li da ova, da kažemo, fotosekcija SNS-a radi u stvari jedan važan i vredan posao dokumentovanja istorije i da će ovi ljudi sa protesta biti zahvalni jednog dana što su ovekovečeni na tim fotkama? Pa imamo tu nekoliko problema. Ja nemam pojma ko je taj Rista. Sad sam ga put video i ovaj kako se zove Marko. I nemam pojma ko su oni, ali neću napamtiti, mnogo su nepristojni. Jer to kad ti nekom dižeš sliku i vičeš, ti njega potencijalno plašiš. Ti to bolje znaš, tebe su isto pokazivali. Si se uplašio? Nisam nešto. Je te boli nešto? Pa ono. Pa to.
To ću ti kažem, ali nije svako takav, znaš. Nije svako tako osjetljiv na isto mestu. I možda se neko prepadne, kao ti pokažeš, ovo je njegov sin, njemu keva ima veliku platu, njemu tata političar, on ne sme da izađe na ulicu i dete, mislim, mnogo je ružno. I zato sam ja zaboravio i Ristu i kako se je, Panta. Sve sam ih zaboravio. Panta, Rista i Mić. Panta, Rista i Mić. Sve sam zaboravio. Tvoj roman Estoril hit je u Srbiji, hit je u Portugalu, uskoro će moći da se čita i na engleskom govornom području i u Rusiji. Ja, recimo, priznajem, nisam čitao, pa vredi li čitati ili da čekam ekranizaciju? Sad ja ne znam koliko ti voliš. Ja sam odmah znao da ti nisi čitao, tako mi ličiš ko neko ko ne čita mnogo. I onda sam ti donao knjigu i sad, ili za sledeći put kad me budeš zvao, da ne bude ovog zezanja kao ja nisam čitao nešto, nego ili ti pročitaš ili daš tašti i ona pročita pa ti prepriča. Hoćeš tašti ili tebi da podsvetim? Može meni, pa ću ja dati tašti. Ajde, baš. Evo, lepe emotivne scene. Eto, to je velika ljubav, da. Ja ti se unapred zahvaljujem. Sa zadovoljstvom ću pročitati tvoj roman Tašti. Kome drugom. I vidimo se, naravno, na nekoj fudbalskoj utakmici. To, to. Dame i gospodo, Dejan Tiago Stanković. I ostani u nastavku emisije gledat ćete Vladimir Đukanović, popularni Đuka, mala rasistička analiza večitog derbija. Intrigantni muško-ženski pevačica-pevač anđelskog glasa, čuvar sevdalinke Božo Vrećo, uživo u našoj emisiji, ali pre toga. Eto, završi se i ovaj deo emisije. Neko će reći, Bogu hvala, slavila je Srbija. Ali dvomim se šta je sada na programu i da li mu je šifra M ili R. E sad, svi znamo koja je šifra M. Marketing. Ipak, ova šifra R možda mi se i više sviđa. Hehe, šuš. Reklame. Ešto, volim ove reklame koje lako hehnu.